Dok sam bio na Tajlandu, u Srbiji su pljuštavne informacije koje su onako bile udarne da si ponovo solo. Pa i dalje ne bih pričao o tome zaista. Jer se zaista preterano to nešto provlačilo kroz medije i nikad nisam ni preterano voleo da iznosim svoj privatan život u javnost, ali naravno obzirom da se bavim javnim poslom nekako je i sastavni deo ovog show biznisa da su ljudi upućeni koliko toliko u tvoj privatan život, tako da kad god mogu, eto, kažem nekih par nekih stvari, ali trudim se da sve ostavim više sa strane. Ti si jedan od redkih pevača koji svoje devojke nikada nije prošetao crvenim tepihom. Da li je to upravo... Pa upravo to razlog, da. Upravo to, zato što ne želim zaista da eksponiram niti svoju vezu, ali nekad si bukvalno sateran u ćošak i ne možeš ništa drugačije. I naravno, ja živim potpuno normalan život, volim da izađem u bioskop na večeru i ovako onako, tako da uvek negde novinari mogu da isprate to. Ali negde da ne moram da potenciram sa to... Uvek, kažem, želim da zadržim za sebe i sa strane.